Dobar dan. Dobar dan. Neka se srećem. Hvala. Ko čeka? Ko doživi, to je dočeka. A tako, dobro, vi ste doživjeli ipak. Pa doživio sam. Koliko ste godina radili? Pa ja sam radio u vojsci 42 godine. A koliko ste čekali svoju kuću, svoj stan? Svoju kuću sada ovde u Srbiji čekam od 91. godine. 23 godine. A zašto kažete u Srbiji radili ste i... Pa bio sam u Sloveniji, sam sam. Dobro, i dobili ste šta? Dobio sam dvoslovni stan. Koga imate u porodici? Imam ženu. I dvoje dece koji nisu tu. Otišli životom svojim? Da. Dobro, ovo je dobar primer, dobre saradnje. Imaćemo dom vojske, vi ćete imati stanove. Pa ne, ne, dobro za Piro, dobro za vas, ne, dobro za sve. Ne, mi smo se nadali to, ovi stanovi sada koje smo mi dobili, trebalo je da se sada renoviraju i ovo to čekanje što je bilo recimo 10 godina, za tih 10 godina treba da se izvrši renoviranje, tako da je to, taj rok čekanja je mogo da se skrati. Dobro, jeste vidjeli stan? Video sam. Jeste zadovoljni? Prvi put kad sam video nisam bio zadovoljan, sad jesam. Dobro. Hvala. Srećno. Hvala.